Radi onaj jebote. Koji? Onaj toj. Vidi u pičku, ovaj moj. Pa sam taj, mi treba papire donijet. Sad ću ja to riješiti. E, bok. O, da, imali smo, da. Imali smo te papire. Šta radiš ti tu? Imali smo akcije, evo, malo čisti. Malo čistiš ovo sranje. A gdje su papiri? Evo te prekidati. Pa evo, ja sam gotova, mislio sam da malo očistim. No. Malo si mislio očistanom na vezi. Čovječe Boži, kad ću drugi put kažem papire, onda ćeš papire. Pa nije, pa ja sam gotova, više nema tu šta, ja sam samo malo očistio ovo. Nema problema. Idemo se. Da, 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 saznali smo za to. Saznali smo za to. Jebote. Pazi na to, jebote, bog mate! Gdje su papiri u pički? Gdje su papiri u pički, materno džubre smrljivo? Vete, turča! Gledajte malo svi! Svi malo gledajte! Jebe vam mater! Debeli! Pa nemoj debeli mu jes ribu! Debeli! Nemoj jes to, e! Ma oče, garant, oče, poješće! To! Tako je, bravo! Džubre jedno smrdljivo! Jak ti drugi put kažem! Jak ti drugi put kažem da napraviš papire, budeš napravio ljesto! Sus, sve je kako prelijepiš na Marčinu. Marš ti u korec! Buuuu! Beži, beži!